Emily Slonica. Peppa i njeni drugari danas idu u vrtić. Svako dete ima svoju kukicu za kačenje kaputa. Danas imamo novu učenicu. Ona je Emily Slonica. Zdravo, Emily! Zdravo. Emily je malo stidljiva. Ko će da pokaže Emily gde da okači svoj kaput? Ja ću! Treba nam samo jedan. Peppa, možeš li da pokažeš Emily gde da okači svoj kaput? Da, madam Gazela. Svako ima svoju kukicu za kaput. Ovo je za tebe, Emily. Emily kači kaput na svoju kukicu. A sada, Emily, šta bi voljela da radiš danas? Da slikaš, vajaš ili slažeš kocke? Ne znam. Možda da slažem kocke. A vi ostali? Slikanje, vajanje ili slaganje kocki? Slaganje kocki! Bože, slaganje kocki je danas veoma popularno. Svi žele da sede pored Emily Slonice. Emily, stavi jednu kocku na vrh druge, ovako. Bolje je ako ih staviš jednu do druge. Ne, ovako, Emily. Mjau. Ovako se slaže, Emily? Ne, Emily, ovako. Svi ste joj bili od pomoći. Ali, Emily, kako ti želiš da složiš kocke? Nisam baš sigurna. Mogla bih to da uradim ovako. Wow! Emily Slonica je dobra u slaganju kocki. Vreme je za igru. Emily, da li želiš da se igraš napolju sa ostalima? Da, molim. Može li neko da pokaže Emily gde se igramo? Da, madam Gazela. Kada je vreme za igru, Peppa i njeni drugari se igraju u dvorištu vrtića. Koliko buke! Hajde da vidimo ko je najglasniji. U redu, ja ću prva. Squeak, squeak. A ovo je prilično glasno. Sada je red na Zoe zebru. Sada Suzi ovca. Ne. Sada Deni pas. Ovo je bilo veoma glasno. Moj red. Moj red. Ne. Moj red. Peppa je najglasnija. Probaj ti, Emily. Nisam baš sigurna. Moj ne, Emily. U redu. Pokušat ću. O bože, ovo je bilo glasno. Wow! Uradi to ponovo. Emily više nije stidljiva. Emily, da li bi želela da učestvuješ u mojoj omiljenoj igri? Koja je tvoja omiljena igra? Skakanje po blatnjavim baricama. To je i moja omiljena igra. Peppa voli da skače po blatnjavim baricama. Emily voli da skače po blatnjavim baricama. Ovo izgleda zabavno. Jupi! Madam Gazela voli da skače po blatnjavim baricama. Svi vole da skaču po blatnjavim baricama. Emily, da li si lepo provela svoj prvi dan u našem vrtiću? Jesam, madam Gazela. Vidim da si upoznala puno novih drugara. Jesam. Emily Slonica je moja prijateljica. Ne, i moja prijateljica. I moja. I moja. I moja. I moja. Emily, ko se tebi najviše sviđa? Sviđaju mi se Suzi i Deni i Zoe i Rebeka i Pedro i Peppa. Yeah!